Te ferso, ajde. Hoćemo na nas ili? Ajde na nas. Ajde. Ajde, 3-4. Evo to. Ajde, još na nas. Na nas. 3-4. Ajmo. Još malo. Opa. Još malo. Još. Ajde, drži. Ajde. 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 Mati se, nemoj tako jura. Zato na Mario. Dobra, dobra. Čekaj, streši. Čekaj. E, ajmo ga još jedan. Da, još da se istresi. Dobar. Ajde. Ajde. Gurte. Ajde još tu. Ajde, još. Opa. Timber. Sad ćemo zemlju izvaditi van. Da bo teško za nopi. Pa budete svi sami zvali. Samo te dobili kiste da to počistite dole, kvar pa lobi. Daj to da sad probamo toga.